Sveti Trifun je zaštitnik vinove loze i vinograd. Kako se pročulo da je poznat po isceliteljskoj moći, brže bolje su ga prihvatili gostioničari i mehandžije. Vinogradari u našim krajevima na dan Svetog Trifuna orezuju vinograde kako bi ih zaštitili od raznih štetočina. U štetočine ubrajaju i sve one koji su zabranjivali ovu tradiciju i njene slatke uzrečice. Moj deda je govorio, dete, zima možda bude suva, ali Sveti Trifun ne sme. Na dan Svetog Trifuna, 14. februara, evo nas u selu Dom Perignon u oblasti Šampanj. U Šampanj dolazimo da Francuzima pričamo o lepoj tradiciji Svetog Trifuna. Otkrijemo podrume i vinograde najpoznatijeg penušavog pića na svetu. Da saznamo šta sve vinogradarstvo znači, a šta bi sve nama moglo doneti. Gospodin Jean-Paul Bachy je predsjednik regiona Šampanj, jednog od najznačajnijih francuskih regiona. Gospodine Bachy, hvala što govorite za Radio Televiziju Srbije. Čini mi se da je vino zapravo jedan od najvećih simbola Evrope. Od Rima do antičke Grčke, vekovi vinarstva nas zbližavaju u zajedničkoj tradiciji. Ovde u Šampanju mi nosimo prestiž Dom Perignona i slave još iz 18. veka. Vinarstvo vam je kao i Evropa, raznorodno i bogato. Ne možete odvojiti kvalitet vina ni od njegove tradicije, ni od njegove teritorije. Kako to izgleda na mestu koje po vinu prepoznaje cela planeta? Cinici će reći da šampanska vina postaju poznata onog časa kada je benediktanskom monahu, izvesnom Don Pieru Perignonu, palo na pamet da u vino doda malo kvasca, koji je, dakle, fermentacijom prouzrokovao mehurići. Stavljano u boce, vino je postalo jako neposlušno. Događalo se da u jednoj flaši pukne pampur, što uzbuni i ostale boce. Tako su čitave kočije pucale u transport. Bubnjalo je tokom noći usred dvoraca i samostana, pa su vino očas nazvali opasnim i đavolskim. Ali su mehurići iz šampanjskih boca čekali svoj trenutak. Šampanj se prodaje svuda u svetu i od početka je simbol penušavosti. Šta je penušavost? To nisu samo mehurići, to je i imaginacija, kreacija, to su sreća i zadovoljstvo. I tako je šampanjac postao simbol države i tradicije u kojoj je kvalitet života važan. Da bi se to i dogodilo, opet je zaslužan Napoleon, u čije blistavo vreme jedna sposobna udovica, Madame Clicquot, šampanjcem sa svojim imenom zarazila ceo svet. Šampanjac tako postaje zvanično piće ruskog cara i evropske aristokratije. Suočeni sa ogromnom prodajom, vinogradari i njihova imanja često su napadani ili su ratovali međusobno, tako da se u 20. veku šampanjari među sobom udružuju. Eto tako, u jednom od prestižnih šampanjskih podruma i počinje naša priča. Početkom 20. veka šampanjac postaje već toliko bitan da se vinogradari udružuju kako bi mogli da spasu svoju dragocenu zemlju. Osim toga i da, kako bi danas rekli, brendiraju ime šampanjac. Šampanjac svakako ima svoje promotere. Da, i u ljudima i u stilovima, ponajviše tokom ludih godina. Art deko je, na primjer, stil koji najviše odgovara epohi kada se šampanj probijao, a u umetnosti to je vreme mladog Fernandela, Morisa Chevaliera, ali pre svega čudesne Josephine Baker. Šampanjac je neizostavan u kompletnoj istoriji visoke mode, one koja je bila i umetnost i šik. Među damama se citira izjava markize Pompadour da šampanjac ženu održava lepo, a muškarci uspostavljaju standard da idealne čaše za šampanj moraju da budu velike koliko i grudi Marije Antoinette. Vidim da je ovo najstarija sačuvana flaša, ali je, nažalost, prazna. Tako je. Neko je to već popio. Što je bilo i normalno. Posle velikog rata nastupaju lude godine, la belle époque i potreba za lepim životom. Otvaraju se kabareji, a tamo je šampanjac prosto neizbežan. Tako šampanjac postaje simbol za slavlje, za sreću. Od tog doba postoji ona šampanjac teče u potocima. Ulazeći u podrume najčuvenijih penušavih vina na svetu, ne možete da se ne setite priče o Alibabinoj pećini. Iz ovih rešetaka nalazi se Metuzalem, boce od 6 litara koje apsolutno nemaju cenu.
Najveću poznatu cenu šampanja ima slavni ukus dijamanta, procenjenu na 2.070.000 dolara. Šampanj je i inspiracija dizajner. Slavni Karl Lagerfeld je dizajn od 6 boca šampanja i 3 šampanjske čaše u kompoziciji Don Perignon Rose Gitara naplatio 100.000 evra. Skupo je i samo ime šampanja. 3000 boca penušavog vina iz Kalifornije pre nekoliko godina je moralo da bude uništeno samo zato što je nosilo naziv šampanjac. Vrhunac slave šampanjac dostiže krajem prošlog veka. Tokom 70-ih godina, kada konačno postaje sinonim za sve što je lepo i veselo, ako se sreća iskazuje u tečnom stanju, onda se iskazuje kroz šampanjac. Paralelno, slava šampanja pomaže umetnicima iz ovog regiona. Istina je da sam ja sin šampanjskih vinograda. Paralelno sam radio na platnima i na vinovoj lozi. Stvarao sam tu paralelnu impresiju. Naravno, magično je svuda u svetu kada kažete da dolazite iz šampanja. Posle toga ste ono što zaista jeste, ali već sama činjenica da dolazite iz sredine koja je voljena u svetu donosi puno. Šampanj, to je samo ovih 30.000 hektara koji su svojoj zemlji doneli ogromna sredstva i slavu. Evo nas na kraju priče o šampanju. Od 1985. godine mi smo zvanični sponzori izbora za Miss Francuske, zato što želimo da šampanj kao simbol za slavlje postane i simbol za lepo. I to nam je vrlo lako pošlo za rukom. I to je otišlo toliko daleko da sada ponovo podsjećamo svet da je šampanjac pre svega vino od neprocenljive koristi u gastronomiji. Globalni aspekt vinogradarstva uslovio je da turizam dobije još jednu novu i jako isplativu granu. Enoturizam je mogućnost da upijete sve ono što nosi jedan vinogradarski kraj, otkrivajući naravno vina, naravno vinograde, ali i sve ono što sa time ide. Kada ste na plaži, nemate potrebe da upoznate ljude koji su na peškiru pored vas. Ali ovde upoznajete ljude i upijate sve ono što je jedan narod. Šta bi vas moglo da interesuje u jednoj državi kao što je Srbija? Videti ljude i kako oni žive. Kakva je njihova istorija, mentalitet. Naravno, i kakva su vina, kuhinja, ali pre svega upoznati lepotu ljudi. Na to se lako nadovezuje umetnost, slikarstvo, teatar. I tako se stvara lep utisak o jednoj zemlji. Zaista, koliko je Srbija bitan deo Evrope u ovom domenu i da li propuštamo veliku šansu? Srbija je u svakom smislu deo evropske vinske mape. U istoriji Srbije mnoga vina koja mi danas poznajemo kod nas, a neka smo nažalost izgubili, kao što je Tamjanika, kao što je Bermet, su bili jako visoko pozicionirani na vinskim kartama, na najprestižnijim dvorovima, najprestižnijim restoranima i zaista je predstavljalo nešto po čemu se Srbija, srpski narod prepoznavao. Znači, Srbija svakako ima svoje mesto i Srbija mora da nađe svoje mesto u ovakvim organizacijama ukoliko želi da jednu branšu koja potencijalno može da bude izuzetno značajna, pogotovo u oblasti turizma, ne samo u oblasti poljoprivredne proizvodnje, jer se vinogradarstvo nigde na svetu ne posmatra kao obična, standardna, intenzivna poljoprivreda, već kao jedan moment prepoznavanja regiona i njegovih pravih kvaliteta i ljudi. Naš domaćin u Šampanju je i predsednik Areva, skupštine 63 vinogradarska regiona Evrope. Ukoliko Evropu gledamo kao čašu šampanjca, kakve su posebnosti ovog mehurića koji se zove Srbija? Istorijski, Srbija je oduvek bila prijatelj Francuske. Srbi i Francuzi su oduvek bili na istoj strani. Kao podunavska zemlja, Srbija je potencijalni nosilac dinamizma u ekonomiji, međunarodnim relacijama i kapacitetima u proizvodnji. Puno se u toj zemlji može uraditi, ali je Srbija dosta često loše i nedovoljno poznata zemlja, tako da promovisati njene kvalitete može da bude svestrano korisno. I asocijacija vinara tome veoma može da posluži. L'Association des régions viticoles européennes, ça peut aussi servir à cela. Naši prijatelji šampanja prosto nisu mogli da poveruju da tako sjajnu priču, kao što je ova sa Svetim Trifunom, još uvek nismo predstavili svetu i tako sebe predstavili u najlepšem svetu. Ali im se priča dopala i poželeli su da na dan Svetog Trifuna, daleko od Srbije,
u vinogradima Don Perignona orežu i nešto svoje loze. Radi uroka. Poštovani prijatelji, imamo jedinstvenu priliku da na Svetog Trifuna 14. februara ovde u Francuskoj, u selu Don Perignon, napravimo rezidvu vinograda mimo svih francuskih običaje, i to sa prvim čovekom evropskog vinarstva, gospodinom Bašijem. Gospodine Baši, hajde da sad sačuvamo barem ovu liniju vinograda i da je nazovemo Srbija, na primjer. Ali ja nisam vlasnik vinograda. Hajde da pitamo vlasnika. Samo pazite, vi ste ovde kod kuće. I ako želite da se ova linija zove Srbija, neka bude tako.